Dojen. Nešto mi obećala, pokušam se sjetiti, ali ne mogu se sjetiti sad. Ja tebi. Ne znam. Kako ti ne daš, pila si jer bolišu. Da. Pravimo ovdje otvaranje, dođete, stajete sa onim natpisima, bilo bi do jaja. U čarapi. Kako stane u redi to otvaranje? A što gledaš da stane kao kvočka? Zato što hoću. Znaš li ima torcima? Da. Da vidim, je li to je prava kapa? Da vidim. Nije bre, što me ložiš te bre? Dobro. Šta si mi obećala sinoć, brate? Ne znam. A što kenjaš te? Ne znam što ti obećala, brate, stvarno. Kako si lepo na mesečini. O, zato kad dođe jutro, nemaš čovjek da me gleda. Šanci. Što si najbolja matoru, brate, sinoć? Ajde, gledaj tamo nekako. A što se kurčiš? Ko se kurči, brate? A ti? Ti se kurčiš. Ugrožavaš mi lični prostor, moje četvrse. Tamo se dogovorimo, sinoć, i mene izvede obezbeđenje tebe. Šta se dogovorimo, bre? Ko se dogovorio, bre? Ti normalno. Šta stavam između? Između je, bre. Šta se dogovorio? Pa jasno. Jel nije tako bilo? Jel ima toga leka? Stani, gdje ćeš odmah, jebaš.